Komentari se. Dobro večer, Milane. Kako se čine Matej na uspomenu? On je tebi zabava lik. Pa ti interesantan lik. Ja znam. Da. Pa ne, nisam ja to, nisam specijalno zgledao, vidim da je aktivan tu na... Da, oni i ovaj dječko. Tim mrežama, vidim da je na TikToku, meni su ispadali ti njegovi snimci na TikTok non stop. Ja uđem kad mi je dosadno tako šaltam, naš, gledam. Ovako, često ispada on s tim nekim njegovim koreografijama nešto. Ima sad na dinome. Zanimljivo. Masu nešto, da. Zanimljivo, pa ne bih... Nikola ga stalo kači na svom Instagramu. Ne znam ko je to, ali nije ni bitno. Da. U suštini, hoću da ti kažem da vidi se da je... Ne, Orozović. Vidim i sa Orozovićem snimak neki, vidim njegove bivše ljubavi, vidim sezone u kojima smo bili zajedno. Zanimljivo, nema šta. Šta ti kažem, Milane? U suštini... Šta misliš o njegovom odnosu s Anđelom? Ajde da ne komentarišeš sada Minu, da komentarišeš Anđelu. Možeš nju, s njom nisi bio. A što da ti kažem, Milane, kad su oni Anđele u pitanju, ja sam to više puta komentarisa, ne griješi tu, možda imate za neke stvari u pravu, i za Anđela je za neke stvari u pravu, opet oboje tu snose odgovornost tog odnosa. Sad, ko je tu više kriv, ko je tu zašto zaslužan, smatram da ona, ako je priča koju ona tvrdi da jeste iz tog odnosa takva kakva je na kraju ispala, onda to nije na čast i to stvarno nije lijepo s njegove strane, a što se tiče jebiga, ne bih da ulazim previše iskreno, ako ćeš da ti kažem iskreno. Ne bih previše ni ulazio u taj odnos, to nije moja stvar. Ja sam to komentarisa između ostalog nekoliko puta kada sam imao potrebu, ako ćeš iskreno, i sve ostalo. Sad previše ja da pričam tu nešto, da se miješam gdje mi nije mjesto, iskreno ne mislim da treba toliko. Hvala ti. Mina, ajde čuvamo tebe, nisi svoje mogla da komentarišiš ovaj makar od tvojeg zamalo dečka Mateje. Jo, Milane... Kako ti se čini se? Pa dobro, ja u većinski stvari ove koje znam... Tu je sestra Matejina. Znam. Šta misliš uopšte, kako je mišljenje njegove porodice o tebi i kakve izjave daju za tebe? Pa ne želim da razmišljam o tome. Dobro, to ti ne mora doticati u stvari. Pa... Komentarišam uspomene. Ove klipove i sve ovo, eto, ja sam imala prilike i napolju te stvari da vidim. I tog njegovog druga replaya i to stalno isto to na TikToku, stalno su iskakali. Baš onako i tu i taj Egipat čuveni koji mi je pričao o tome. Ne, ali on se rodio za to. Ovdje niko ne igra ko on. Pa nije super. Ne možeš ti to tako, tok, ja već probao kući. Ne može, verujte mi. U svakom slučaju uspomene su mu baš onako lepe. Šta ti je najlepše? Pored Anđele. Sve. Sve? Nisi raspoložena, Mina? Ne, nisam. Uopšte. Okej. Hvala. Ajde, čuvaj tebe, Mateja, za tvoj uspomen.